Treba mi jebeni Magic. Pa za hemijsku. Pa rekao sam Magic. Jest. Nemoj da me lažeš ko jebeni playback. Ćao ekipa, danas smo na setu sa Milicom Todorović i Petrom Strugarom u plavom Titovom vozu. Hvala najpre svega organizaciji Srbija vozovi, koji su nam omogućili stvarno čast danas. Na ovim fotografijama video ko je sve takođe sedeo ovde i ko je imao priliku da se vozi ovim istim vozom, a danas mi snimamo na ovoj lokaciji, na ovim modni editorial Bonnie i Clyde. Sad. Atak. Beta, izvini, ali ja ću te... Hajde, begaj. Ajmo još jedna direkta, ajde sad jedna ozbiljna totalno direktno kamera, ljudi. Može, može za sve. Ti si luda. Pa ja sam luda, ome za sve. Ome za sve java. Ćao, kakva je ova, kakav ti je pogled. Dobra. Pokaži njoj. Pokidaj se. Molim te. Krv ti jebem, pa ovo je stvarno za veliki pet. Nije se pogled po kameri, vlasto. Jer sam se ja malo nasmijala, vidi Petre. Yeah. Dobri smo jebot. So nice. E, kad bi se ovako svaki dan oblačili. Kad bi se ovako slikao svaki dan. Slatka ta! A tu da se smijemo. I da mi središ kosu u postprodukciji. Pazi, čista vidi, je. Vidi, vrati. Ali... Vidi ovo. Aha. Vrati još jednu. Vidi ovo. Da. Ovo mi je dobro. Pokažem. Koja? Koja?